Dragi gledalci, Špica, kao uvek. Jedna lepa pesma Miloša Crnjanskog. Zove se Prolog. Ja videh Troju i videh sve. More i obale gde lotos zre i vratih se bled i san. Na Itaki i ja bih da ubijam, ali kad se ne sme, bar da zapevam malo nove pesme. U kući mi je pijanka i blud, a tužan je život na svetu svud, izuzev optimiste. Ja nisam pevač prodanih plava, ni laskav otmenih krava, ja pevam tužnima da tuga od svega oslobađava. Nisam patriotska tribina, ni tmarim za slavu poetika, neću da preskočim krležu ni ćučina, niti da budem narodna dika, sudbina mi je stara, a stihovi malo novi. Ali nam život nešto novo nosi, a duša nam znači jedan stepen više, nebu što visoko, zvezdano miriše, ili nek i nas i pesme i Itaku i sve đavo nosi. Eto, lepa pesma, napisana 1919. godine. Dragi gledalci, lepa pesma, a lep restoran, a lepa tema o kojoj ćemo da razgovaramo. Restoran, nećete mi verovati, datira negde od pre Drugog svetskog rata. Ali ovo mesto gde se on nalazi, to je, ja mislim, Rakovički put. Jel beš ulica, Boga mi ne pitah, ali je on poznatiji nego ulica. I to je vrlo važno. To je restoran Milošev konak. A sama zgrada Miloševog konaka napravljena je negde 1834. godine i lično je napravio Miloš Obrenović. Ovo su bile njegove zgrade, zašto su mu služile, ne znamo, a i nepotrebno je, ali je restoran imao svoj zlatni vek i u stvari to je najstariji beogradski park i možda i najlepši u Topčiveru, gde je lociran ovaj restoran i gde je lociran Milošev konak. Ovo je jedno i lepo uvek bilo izletište Beograđana, dok je Beograd bio mali. Ja sećam kad je Beograd bio mali, pa me pokojna neka strina vodila na vikend ovde. Išli smo, Boga mi, putovali tramvajem, čini mi se, pola dana. I onda smo se ovde odmarali u ovom parku. Ja se sećam, naravno, to su bile gladne godine kad nismo mogli da priđemo u ovom restoranu. Evo danas ja odomaćio i sedim ovde. Restoran je imao svoje uspone i svoje padove. Nekad je bio na glasu, pa je onda, ne znam, otišao malo stramputicom, a negde od skora uzeli su ga Šarići. I on je sad u toj kompaniji Šarić. Oni imaju puno tih motela na Ibarskoj magistrali, ja mislim, dva objekta, pa imaju kod Difa jedan objekat, pa imaju ovaj ovde, pa imaju jedan u Mirijevu, pa imaju ovde Savski venac, pa onda ne znam šta još, i još jednu kafanu. Pazite, ovako je McDonald's, oni idu brže nego McDonald's. A šta se dešava? To su ljudi koji su došli, kao što smo prošli put pričali u jednoj emisiji, a ovaj Aci Devetki koji je došao iz Knina, mlad junoša, pa počeo da biva kelner, tako su i Šarići došli otuda iz Knina i preneli ovde sve običaje, a Boga mi i kuhinju. Kuhinja je nacionalna i internacionalna. Ono što odlikuje ovu kuhinju, to su pečenja, to su pravi domaći oni proizvodi. Oni, da mislite, i ovde suše pršut, pa suše, kako se zove, slaninu, pa sve suše od svinja, vešalice i tako, i to ovde roštilj, naravno, nezamenjiv, pravi. Nego, o tom ćemo pričati negde na pola emisije, probat ćemo neka jela, kako to već biva, pa ćemo vam pa poručiti. Ono što je važno, a što zaboravih da kažem za ovaj restoran, on ima tri velike sale, jedna je ogromna, evo u njoj sedimo, druga je nešto malo manja, a jedna, Boga mi gore, ima na spratu povelika sala i imaju baštu 400 mesta.
400 mesta. Evo, sad su je pokrili, ne daj Bože, neki pljusak ili tako da ljudi mogu ovde da sednu. Ovde se nedeljom obično održavaju svadbe, tu se održavaju razne svečanosti, može da se rentira neka od sala i tako dalje, rođendani, poslovni ručkovi i da ne pričamo dalje, ostavit ću nešto i njima da kažu. Kuhinja je stvarno sjajna. Ja sam danas odabrao jednu temu, ne smijem verovati, zajedno sa Art kanalom napravio sam 520 i nešto emisija. I tema koja je životna, koja je svakodnevna, da bi preskočili smo je. Nisam mogao da nađem adekvatnog sagovornika. Jesam u onom negativnom smislu, pa onda nisam hteo da još neki jedan porok mi popularišemo. Elem, mi ćemo danas da govorimo o jednom užasnom poroku koji se zove kocka, kockanje. To je uvijek bila i tema mnogih pisaca, pa i vaš i moj večerašnji gost, i on je pisac, i on je pesnik, a bio kockar, opasan. Puškin je pisao jednu sjajnu pripovetku, kockar. Ako vam se dopadne emisija, nađite, to je fenomenalno i to je životno. Mogla bi da bude i basna, nije dugačka, ali je veoma slikovita, plastična i životna. Vaš i moj večerašnji gost je Dejan Stanković. Dejane, dobrodošli u ovu emisiju. Dobro, snašao, Vuče. Je li ova najava bila ispravna? Najava je bila više nego ispravna. Više nego ispravna, jel? Da, odlično. Slušajte, vi ste skrenuli, bili ste već negde na nekoj televiziji pa ste govorili o tome. Vi ste bili kockar pa ste se sada opametili, sad držite, kako se zove, pridike ovim sadašnjim kockarima. Kažu da ih i lečite. Ja ne znam da li da poverujem u to i da li gledalci da poveruju. A mi ćemo pričati kakva je to pasija i kakva je to strast i kakav je to porok. Kockanje je bolest. Bolest. Bolest, da, koja je svetska... Bolest zavisnosti, je li tako? Bolest zavisnosti, da, i to je Vuče Svetska zdravstvena organizacija klasifikovala kao, dakle, bolest. To se ranije smatralo, kao što ste rekli, da je neki porok, da se može tako izaći iz toga. Međutim, kocka je jedna bolest za koju kažu da je neizlečiva. Dakle, alkoholizam se može izlečiti, narkomanija takođe, međutim, lek protiv kockanja ne postoji u svetu. Pa je samim tim i ono što ste vi rekli, da mi sad lečimo, onda kako lečimo ako lek ne postoji, jer tako. Međutim, sve je to u čovjekovoj glavi i sve čovjek sam može da savlada i sam da reši neke stvari, ali jednostavno mi smo tu kao Centar za promociju kreativnosti. Imamo saradnike, znači, sarađujemo tesno i sa institutom ovde u Beogradu, je tako, za mentalno zdravlje koje se bavi isto lečenjem bolesnih od kockanja, odnosno patoloških kockara, kako bi se to reklo. I trudimo se zaista da ljudima na sve moguće načine pomognemo da izađu iz tog pakla, jer biti u kocki, biti patološki kocker je zaista jedan pakao pravi. Pakao pravi. Evo ovako, pošto sam pravio neku emisiju o narkomanima, pa sam bio doveo policajce koji hvataju te narkomane i dilere droge, pa sam onda doveo bio sudiju koji im sudi, da on o tom govori, a sve posebne emisije. Pa sam onda doveo bio lekara koji ih leči. I onda sam sa jednim psihijatrom razgovarao kako izlečiti narkomana. Oni kažu da to je utopija. Da je to utopija. Ali mi je rekao, nek mi daju narkomana, ako uspem da ga navučem na kocku, on će istog trenutka zaboraviti drogu. Da je to toliko... Što samo govori da je kocka opasnija mnogo. Opasnija mnogo, jer tako, od narkomanije. Na kraju krajeva to smo i mi konstatovali, ali su konstatovali, kažem, i stručni ljudi i Svetske zdravstvene organizacije koji kažu da je kockanje daleko, daleko opasnije od narkomanije. Od narkomanije. Kako se regrutuju ljudi kockari? Šta se to desi u glavi? Da vam kažem, Vuče, jednostavno sve to krene kao jedna
igra, zabava, jer nije svako kockanje patološko kockanje. Dakle, kockanje zaista može biti jedna zabava, jedna igra, da li ćete igrati tombolu ili verovatno vi znate neke ljude, prijatelje vaše koji su godinama igrali loto, pa nisu oštetili svoju porodicu, nisu ugrozili sebe. To vi mislite. I tako dalje. Pa dobro, recimo, ajde, sad gledalci će sami proceniti i prosuditi tako o tome, ali međutim, vremenom, kako se vreme menja, menjuju se malo te igre, menjamo se svi mi, jednostavno smo skloni tim promjenama, tako da sad država takođe u krizi koja da bi punila budžet, jer tako reklamira igre, tako je, stimuliše na svim kanalima i jednostavno svuda po gradu su razapete mreže, a mi kao ribe plivamo, izbjegnemo jednu mrežu, jednu kladionicu, izbjegnemo jedan kiosk gdje se nešto uplaćuje, na treći, četvrti mi se upecamo. I onda šta se desi? Desi se ono o čemu svi pričaju, početnička sreća. Znači, uglavnom neki dobitak, a u stvari ti dobici su varljivi i oni vuku dalje u igru. Kada bi vi igrali 10, 15, 20 puta ili već x puta, pa da ne dobijete, sigurno bi se manuli te igre pa eventualno prešli na neku drugu. Ali ti povremeni dobici su u stvari ono što vuče ljude dublje i što stvara neku zabludu da postoji neki sistem koji se može pobediti i da smo mi pametniji od tih sistema itd. itd. To samo i govori da ljudi koji se nama javljaju, znači u Centru za promociju kreativnosti, su uglavnom vrlo inteligentni i pametni ljudi, uglavnom koji nisu uspjeli da se ostvare u nekim svojim oblastima, da li su to bivši sportisti ili neki iz drugih vidova, jer tako, ali jednostavno su probali da nađu neku utehu ili spas ili da jednu pobedu dobiju na tom kockarskom stolu, ali su zapravo i tu gubili jer ne može se dobiti. Ne može se dobiti. Da, gledalci, ja vam nisam rekao, mi da bi demetropolizovali ovu našu emisiju, mi smo gosta doveli iz Novog Sada. On nije Beograđan, on živi tamo. I on je, i to sam preskočio da vam kažem, pazite, on je član Mense, ima IQ 156, kod nas je to plafon, je li tako? Do 156 se meri. Do 156 se meri, da, jel? Preko inostranstvu. Preko inostranstvu. Pa da vam pamet bi da se kockate sa takvom inteligencijom? Pa upravo ono što sam rekao upravo, malo pre. Verovali ste u naučni sistem, da ste ga izmislili, da ste ojaditi kladionice, rulete. Ne u naučni rulete, sistem, jednostavno, nego... znači, u jednom trenutku, sad kod mene je situacija bila malo drugojačija, a sve je počelo, znači, sa raspadom one zemlje, velike Jugoslavije, jer tako, 1991. i 2. godine, kad je bilo jedno beznađe, široko, kada je počeo da cveta posao sa nekim poker aparatima i kad su ljudi pokušavali na sve načine da nađu izlaz iz te surove realnosti, znate. E sad se to dešava i danas, današnjoj omladini i svim našim, što bi se reklo, građanima, jer i danas situacija nije sjajna i danas mi, iako je prošlo 15-16 godina od tada, nešto nismo mnogo uznapredovali, stalno nas prate neki teret i jednostavno ljudi teže da pobjegnu od realnosti, od stvarnosti i da nađu se u nekom virtualnom svetu, faktički na nekoj pozornici gdje će izvojavati neku pobjedu. Mislim, to je sad neka psihologija. Dobro, ja sam sad u velikoj zabludi. Ja sam verovao da je to privilegija nekih sa manjim IQ-om da se tu nađu, a ovi veći inteligentni da će shvatiti, jer tako da... Ne, oni su sanjari, oni su maštari, oni beže od realnosti, beže od razmišljanja, dovoljno da zamisli ajde jedno drvo, da već tu vidi drvce, neko pali drvce na ulici, da već vidi šumu, da vidi džunglu, da tamo potok neki teče, da ne znam, slapovi... U redu je da maštoviti ljudi to... Je, maštoviti i da beži od razmišljanja i da izbegne sve ove situacije. I sve ove zamke koje nam stalno meću, jer ja ne verujem da ima loših vremena, ima samo nas loših koji ta vremena kreiramo, je li tako? To je jedan krug, znači začarani između, upravo ste vi da mi kreiramo ta loša vremena, ali opet ta loša vremena vaje u nas kao glinu, pa opet mi ta vremena i to sve ide u jednom krugu. Pa ima istine i tu. Ima istine i tu.
Šta sam htio da kažem? Ja nekoliko prijatelja imam koje pokušavamo da ubedimo. Čak jedan moj prijatelj, a zajednički naš prijatelj, je pravio sa krupijevom jednim razgovor. I krupije mu kaže da je kocka izmišljena za gazdu, da gazda dobije, a ne igrači da dobiju. Nekom igraču se desi da dobije, ali to je ravno, kako se zove, nekoj mesečevoj zgodi ili na ilasku haleve komete i ne znam šta. Vidite, Vučić, šta je interesantno? Interesantno je da je, recimo, rulet, ako pričamo o tome, izmislio matematičar Pascal u 17. veku, pokušavajući da napravi mašinu perpetuum mobile. E sad to ima neko značenje, dakle, obzirom da se od ničega ne može stvoriti tako nešto, tako je i dobitak na kocki varljiva stvar. Varljiva, ja. Znači, tu postoji jedna isto stvar koja se može povezati. Ali samo da završim priču. I on nije poverao krupijevu, nego je, kaže, ipak nešto on tu meni zabušio, ja imam metod. I to su već te prvi simptomi tog ludila kad on uobražava da ima metod. Ja sam čak odlazio da ga gledam. Ona igra, nema para, naravno, ali igra loto. Ja kad vidim te fizionomije tamo, kad vidim tu atmosferu kakva je, to ponašanje njihovo, to zaista treba snimiti i to mesto onih reklama koje navlače na kocku, ovo emitovati na televizijama, ja mislim da bi se mnogi odučili i nikad ne bi posegnuli za kockom. Apsolutno ste upravo, Vuče. Pre godinu dana smo mi pokrenuli ovu kampanju. Dakle, odbaci kocku i budi kreativan. To je slogan kampanje. Jednostavno, pre toga se o kockanju apsolutno ćutalo. Ćutalo, jeste. Ćutalo. E, onda smo mi malo pokrenuli. Evo, mediji kao i vi danas što ste nas eto podržali i zajedno razgovaramo o tome da bi uputili neki apel mladim ljudima da znaju šta ih čeka na tom nekom putu. I nama se posle te neke medijske kampanje javilo preko 2.500 porodica. Dakle, gde su ili deca ili supruge, tako zvali, tako da su u velikim problemima. Tu su bilo čak nekih dugovanja do 500.000 eura. Do 500.000? 500.000 eura, znači potrošenih para, gde su ljudi prinuđeni da prodaju svoje nekretnine, sve što imaju, čak su završavali i kao podstanari samo da bi spasili svoje dete. Međutim, kockari su veliki manipulanti i jednostavno kockanje treba shvatiti da je to bolest. I tako se ophoditi, dakle, potražiti pomoć stručno. Neka priča da će kockar sam prestati odjednom ili da će mu roditelji pomoći na taj način što će mu vratiti dugove i dogovoriti sa njim, zaista to tako lako ne može. Jer kocka će se vratiti posle mjesec dana, dva, tri, jer jednostavno ona narodna da majka nije klela sina što se kockao, nego što je išao da se vadi. Da išao da se vadi, jeste. Ja sećam, jedan moj prijatelj je našeg zajedničkog prijatelja koji je totalno oboleo, koji je sve izgubio. Bio iz jedne dobrostojeće porodice, pokockao imanje, pokockao kuće, pokockao automobile, sve pokockao, ostao bez ničega. A onda ga, pa je vaspita, povede ga u jedan evropski grad. Ja slučajno dođem, mi se nađemo tamo i meni ovaj kaže, pa obrati pažnju na njega, on treba da se leči ovde i tako. A on dođe negde do 100 dolara, 200 dolara nekomu da ruče. Samo da shvatimo, imam utisak, samo jednu ruku da bacim. Naravno, ovde baci, izgubi te pare i... Znate šta je, Vuče, može se zaraditi na kocki, znači ako vi igrate jedan dan ili ako igrate nedelju dana, možete vi biti dobri. Ali na duži vremenski period, ako igrate mjesec dana, godinu dana, sigurno ćete izgubiti. To znaju, ja sam u kontaktu uglavnom i sa vlasnicima pojedinih kladionica, tražimo načina ukoliko bi bili voljni da malo pomognu naš centar da bi se priča ipak čula, jer ja mislim da i njima ne ide u prilog da ima veliki broj patoloških kockara, nego više da ima onih koji se eto tu možda kocka ili klade iz neke zabave. Da idu više na kvantitet. Apsolutno, eto. Tako da...
Pa su hteli da pomažu, nisu. Pa znate šta, sve je kao i u politici, ono, javite se u četvrtak, petak, subotu, prvog, sedmog, sljedećeg mjeseca i tako. Ali mi smo uporni i nadamo se da ćemo na neki način naći, znači, zajednički interes, ali pre svega da uputimo mladim ljudima apel, da znaju o čemu se radi. Ishodno tome sam ja i napisao ovu knjigu. O knjizi, znači, o knjizi ćemo posle. Dobro, nego me interesuje sada, dobro, ovaj loto. On popale narod, da ne znam, ta sedmica nije izašla, pa će izaći, ne znam, iduće nedelje, pa ne znam. To su enormno velike sume, ali ima još jedna stvar, ovo greb, ove Mercedese i ovo, šta je? Pa kaže, grebi blago tebi, ja imam tu jedan drugi slogan, grebi pa se, da. Ono sad, da ne kažem baš, ali je, znači, pa ono, tačkice, da, nekoliko tačkice, da. Da. I tako, ali veliki je to biznis, znači kocka je postala veliki biznis i u svetu i kod nas je jednostavno veliki biznis, kažem, na neki način i država apsolutno stoji iza toga, pune se budžeti. Konkretno mi smo probali da stupimo u vezu sa Ministarstvom financija i da se obratimo njima, da se jedan deo od prihoda koji se dobije od kockanja, znači jedan najmanji 0,1 ili već makoliki, znači transformiše za projekte koji će se baviti ovom tematikom ili za lečenje tih ljudi koji su oboleli, koji su faktički najviše novca tamo jer tako doprinuli. Međutim, do ljudi iz Ministarstva financija je nemoguće doći, mislim, zaista. Ide to ono od lokala 202 do 210, pa onda u krug, pa taj nije stigao na posao i već znate kako funkcioniš. Pa poslužite se lukavstvom, kažete, jao, zaborio sam porez da platim, jao, teško. Da, i onda će oni doći, o tako. Odmah će da vam otvore svaka vata i... Da, ali ti ljudi, verovatno, koji će doći da reše taj porez, neće biti kompetentni za ovo, nego će onda to neki drugi biti kompetentni. Međutim, šta je, o čemu se radi, šta je tu suština? Suština je u tome da nije samo taj čovjek koji je obolio, da je on u problemu i da sad država mora se distancirati od toga. U problemu i njegova porodica, u problemu i lokalna zajednica, u problemu i celo društvo. Znači, mi uvek kasnimo sa donošenjem ma kakvih odluka i to nas je koštalo, znamo svi čega sve u prošlim vremenima, tako sad kasnije. Mi nemamo nacionalnu strategiju što se tiče toga, nemamo nacionalnu strategiju o mladima. Mladi u nekom selu faktički nemaju izbora. Ako ima jedan kafić, u tom kafiću je sportska kladionica, htjeli, ne htjeli, oni moraju tu da idu, nemaju alternativu. Znači, ne treba samo osuđivati mlade i bacati ono drvlje i kamenje, nego treba pogledati realno stanje, znači zaista kako i šta država čini, mada mladi nisu interesantni uopšte ovoj državi, jer mladih ima malo, starih ima mnogo. Stari su glasačko telo, glasačka mašina, treba se starima dodvoriti. A mlade ljude vidjet ćemo o tom potom, znači kad budemo ušli u Evropsku uniju. A ti mladi treba da budu stari pa da nam zarade, ne znam, penziju pa da ovo... Jeste, ono. Sve to automatski povezano. Ali reci, samo mi recite ovo pa ćemo onda morati da prekinemo, pa ćemo zvati nekog da nam ispriča o lokalu. Da li je i berza neka vrsta kocke? Da, kažu da je berza također vrsta kocke. Ja znam da su mnogi, dok smo imali onaj period socijalizma, išli kao ono neki mačoji, kockali se sa društvenom imovinom, izgubili fabrike, izgubili ne znam šta, izgubili silan novac i kaže, pa na berzi je tako pravilo. Mi smo hteli sve najbolje, zaista smo se trudili, trudili smo se stvarno i imali smo dobre procene i najbolje namere, ali eto, desilo se šta. Pisala je štampa o tome. Znači, berza je ipak kocka, je li tako? Jeste, da, berza je kocka. Dragi gledalci, evo čuli ste, ja ovdje moram da prekinem. Ja moram da prekinem, pozvat ćemo nekog da nam ispriča o restoranu, a mi onda nastavimo priču. Beogradski taksi, drugačiji taksi. Stvarno stare cene. Beogradski taksi, aerodromski taksi, 9801. Stilski nameštaj Đorđević. Pored izrade ekskluzivnog stilskog nameštaja, bavi se i restauracijom nameštaja, gipsarskim radovima, šivenjem draperije i zavesa, kao i projektovanjem i opremanjem interijera po sistemu ključ u ruke.
Slobodan Đorđević. Telefon 622-325. Vaš stil. Stilski nameštaj. Đorđević. Dragi gledaoci, Ljubiša Drašković. Jedan od rukovodilaca u ovoj firmi koja ima puno restorana, ja ne znam ni da li ih nabrojih dobro, Ljubiša. Znamo na dva dole imaju na Ibarskoj magistrali, je li tako? Jeste. Ima kod Difa, ima u Mirijevu, ima ovaj ovdje, ima Savski venac i još jedan. Ima i Gazela. I Gazela. Jeste. De Gazela? Ima i poslastičarnica ispod restorana Savskog venca u Birčaninovi 16. Tu ima poslastičarnica? Jeste. Ima poslastičarnica u Kneza Miloša. Ozbiljno. I sastičarnica Beograd na Željničkoj stanici. Znate, znači, djelo. Nekih desetak objekata gospodin Šarić ozbiljno ima. Ozbiljno. Da nije to ona gradska poslastičarnica pa sad kupljena, jel? Ne, tu to je negdje bila gradska poslastičarnica neka velika, nije blizu to, Savskog venca. Nije to, bila poslastičarnica kao i ovi drugi restorani u sklopu Pomoravlja, pa je to zajedno. I sad u sve ove restorane kolači dolaze otuda, jel tako? Jeste. E, ajde ovako. Ja sam ispričao šta krasi otprilike ovaj restoran. Znači, domaća pa je svega kuhinja sa mnogo onog dalmatinskog, kninskog, sa onim proizvodima koje oni suše ovdje, pršute, ne znam, ovaj, rebra, slaninu, ne znam nija šta sve jeste. Ide, vešalice, one i tako. Zatim, dobar roštilj, dobro pečenje. I šta dalje? Dobra jela? Ova. Jeste. Pa vjerujte mi, sve što se može naći u više restorana u ovom gradu, to se gost može jednom, naći na jednom mjestu, na jednom a to je ovdje baš u Miloševom konaku. Jer je ponuda izuzetno bogata. Upravo ovo što ste rekli od dalmatinskog Šarićevog dobrog pršuta, mm-hmm. pa razne salate za predjela, topla predjela, razne čorbe, jagnjeća, teleća, riblja, više vrsta riba, morskih orada, zubatac, sampir, riječna pastrmka, lignje, dagnje, školjke. Program kompletan sača, to jeste teletina ispod sača, piletina, jagnjetina, krompir ispod sača, hleb ispod sača. Znači, da Ljubiša, govorim, da ne dođoste, ništa. A da ne govorim o specijalitetima kao što je, na primjer, Miloševa sablja, kao što su razni bifteci, medaljoni, umaci, sosevi i tako, roštilj bogat, a la carte izuzeta, znači sve što gost može poželiti, koju vrstu jela on tu može dobiti. Slatka jela, više vrsta, spomenuli smo pekaru, znači imamo svoju proizvodnju, više vrsta torti, pita raznih, kolača, orasnica, sladoleda, kupova i tako dalje. Kao sladoled, Ljubiša. Kupovi, voćni kupovi. Da, dobro. To nek dođu pa nek vide, mnogo smo zaboravili, tako mi Boga. Ovdje uveče i postoji muzika, jel tako? Kojim danima ili svim danima? Mi imamo svim danima muziku, program koji je vani ako je lepo vreme, a s obzirom da je naša terasa, kao što vidite, natkrivena. Čudo. Broji 400 mjesta, znači 400, to sam rekao, ovdje je 250, da. Miloševa soba, jedna gore na spratu 60, ovdje bar, odnosno snack bar, odnosno 50, znači oko između 750 i 800 mjesta za gosti mi raspolažemo. Je li privodio Miloš gore u sobu s naše jezbogom? Pa je, da vam kažem, vjerovatno znate da je Milošev konak sagrađen 1830. godine. To je Miloš naredio Boga da mi, 34. bude napravljen. Da. Aha, 34. Da, tako da, je. Da, da. Znači, za neku svoju poslugu i tako dalje. Međutim, više puta adaptiran, a upravo sada kako se adaptira, to je nešto posebno. Posebno, da. To je gospodin Šarić stvarno ulaže ne samo nego od prilaza, uređenja parka zajedno sa gradskim zelenilom do parkinga, do unutra interijera, do dobrih stolnjaka, nastolnjaka, salveta, cvjetnih aranžmana i tako dalje. Restoran se izdaje za svadbe, za... Ja sam skoro bio na nekoj svadbi ovdje. Jeste, restoran se izdaje, tu malo ograničavamo s obzirom da imamo prostora i za goste. Mm-hmm. Imamo prostor za svadbe gdje uopšte ne smeta gostima.
Da, da, da. Znači, da. Obično je animir neka muzika koju se gosti zabavljaju svatovi, a vani je 400 mjesta, znači u svako vrijeme muzika može i vani da svira i tako. I posebno gore u Miloševu.